U mnogim domovima zdravlja širom Srbije beleži se povećan broj pacijenata sa različitim simptomima. Da li je takva situacija i u Palanačkom domu zdravlja? Imamo, znači, respiratorne infekcije. E sad, iskreno da vam kažem, ne mogu reći da je sad u ovom trenutku povećan broj. Znači, tako je već neko duže vreme. Znači, sad ja ne znam ovako u celini koji je to broj, ali znači svakodnevno sigurno po nekih 4-5 pacijenata, znači svaki lekar otprilike, znači, pregleda u ordinaciji sa respiratornim tegobama. Sa kakvim simptomima dolaze? Pa to su najčešće bol u grlu, kašalj, iskašljavanje, povišena telesna temperatura, u poslednje vreme se javlja i bol u uhu, tako to je ono što je najčešće. A sad, oni pacijenti koji ne mogu da dođu, naši sugrađani koji ne dolaze kod vas, kakva je preporuka, šta mogu da sami sebi pomognu, naravno bez antibiotika, jer to svakako vi odlučujete, i da li u pitanju bakterijska ili virusna infekcija? Pa u svakom slučaju, znači, mogu da uzmu vitaminsku terapiju, znači vitamin C, vitamin D3, probiotik, znači to je ono što se preporučuje generalno za imunitet. Zatim mogu da koriste kapi za nos, znači vazokonstriktore neko kraće vreme, to su ove nafazolin, olint i slične kapi, ili recimo fiziološki rastvor, njega mogu i duže. Mogu da, ukoliko iskašljavaju, da uzmu nešto za iskašljavanje. Što se tiče gušobolje, znači oriblete, i to je to za neku, što se kaže, prvu pomoć. Znači, naravno, ukoliko te gobe potrebi, treba da se jave lekaru. Ili ukoliko se pojavi visoka temperatura, naravno, svakako treba doći kod vas. Naravno. Evo, za nama su praznici, možda se malo više konzumirala jaka, teška hrana. Da li je bilo problema sa gastrointestinalnim traktom? Pa ne toliko, ne toliko. Znači, da se boli mi računa malo više. Jeste, verovatno. Verovatno, nije bilo strašno. Bar što po mom iskustvu, znači. A kažete mi, što se variranja krvnog pritiska tiče, evo imamo prelazak iz neobičajno prolećnog vremena na ponovo ove niske temperature, ali zapravo to je i ono vreme, januar, mesec, niske temperature. Šta se dešava sa krvnim pritiskom? Da li dolazi do variranja? Pa pri ovim promenama temperatura, znači, obično dolazi do variranja i najčešće dolazi do skokova krvnog pritiska. Sad, za sada, opet kažem, nije bilo nešto tako drastično, ali u svakom slučaju očekujemo uvek pri promenama vremena da dođe i do skokova krvnog pritiska. Šta uraditi u takvim situacijama? Hronični pacijenti koji imaju svoju standardnu terapiju, da li treba da koriguju ili da se konsultuju sa svojim izabranim lekarom? A oni koji su dugogodišnji pacijenti, oni otprilike i znaju da je u toku zimskog perioda potrebno malo pojačati terapiju. Sad, ukoliko dođe do tog nekog skoka krvnog pritiska koji se dešava povremeno, znači jedan put, dva put u toku meseca, mogu da uzmu nešto od diuretika, ili ukoliko, sve zavisi koje lekove uzimaju. Najčešće za skokove pritiska preporučujemo da se dodatno uzme katopil. E sad, kažem, može da, u nekim slučajima može, znači ukoliko postoji mogućnost u okviru onih lekova koje oni piju, mogu takođe da uzmu dodatnu terapiju, ali sve zavisi od, znači, doze koju već uzimaju. Tako da kažemo, negde najopštiji bi bio taj katopil ili eventualno neki diuretik. Imamo malo klizavih i trotoara i kolovoza, pa oprez možda za sve pešake, posebno starije osobe, dolazi i do padova, preloma. Jeste. Sad ulazim u taj rizični period, znači ušli smo u te neke temperature, u minus, tako da zaista biće potreban malo veći oprez.
Svakako, svi koji imaju te gobe mogu da vam se obrate, zakazivanje je neophodno, je li tako kao i do sada? Da, da, potrebno je zakazati pregled, ono što je urgentno, naravno, prima se bez zakazivanja, ovako, znači, bi trebalo zakazati pregled, da bi izbegli neko veće čekanje.